U toku jučerašnjeg dana novi asfalt stigao je u Požešku mesnu zajednicu Roge. Radnici preduzeća Putevi Požeg asfaltiranjem deonice duge 400 metara u zaseoku Vršeljak Vukašinovići završili su radove na ovom putnom pravcu koji se našao među 42 putna pravca koja će biti asfaltirana ove godine u okviru projekta Dinar na 2. Meštani ovog dela sela Rogu strpljivo su čekali da njihova deonica dođe na red. Želim da napomenem da u ovom našem ovde šoru imamo 6 aktivnih domaćinstava. Ovde ima dece od godine i po dana do momaka koji su se pre neki dan verili, koji planiraju da prave svadbu. Svi smo ostali ovde da živimo i da hvaljujemo se opštini Požega što je prepoznala i uvrstila nas u ovaj projekat Dinar na 2 i pomogla nam da uradimo ovu deonicu puta od 400 metara. Konkurisali smo prošle godine pa nismo prošli, pa smo došli na red za ovu godinu i želim svima da kažem, godina brzo proleti, da nema ljutnje. Ko nije prošao prošle godine, proći će ove, ko ne prođe ove, proći će one. Godina brzo proleti, neka ljudi pripremaju pare i da se radi, jer ovo je pravo rešenje. Od nasipanja, valjanja, puta i šuta nema ništa. Znači, dokle god ova opština daje dinar na dva, ovo je pravi projekat i mislim da je pravo rešenje za nas na selu koje smo ostali ovde da živimo. Za rekonstrukciju ovog putnog pravca u zajedničko učešće meštana i lokalne samouprave ukupno je izdvojeno oko 3 miliona 250 hiljada dinara. Kao i u svim mesnim zajednicama u kojima se tokom ovih letnjih meseci intenzivno radi, najveći problem svakako prave kiše i pored napora da sami održavaju puteve, bez dobre podloge i asfalta sav posao je uzaludan, tako da svaka asfaltirana deonica, kažu meštani, zlata vredi. Osećamo, da kažem, veliku zahvalnost u opštini i zahvalnost svim ljudima koji su skupili sredstva i smogli snage da napravi se jedan ovakav projekat koji mnogo znači za sve meštane ovog zaseoka. Većinom ovaj put je bio, da kažem, strm i prilikom velikih kiša i nepogoda nasipali smo više puta put, međutim bujica je odnosila i nije bilo je teško održavati svake godine, znači bujica odnese. I onda sa ovim asfaltom trajno smo, mislim, rešili problem da mogu građani normalno da prilaze svojim domovima i da koriste, znači, usluge i tako. Mislim da će ovo služiti generacijama. Ovo se nije desilo za 100 godina, znači, da je asfaltiran jedan zaseok ovde u Šehu. Podjednako zadovoljni i stari i mladi saglasni da će im sada svakako biti lakše obavljanje svakodnevnih poslova. Inače, mesnu zajednicu Roge samo pre 20 dana zadesilo je snažno nevreme koje je prouzrokovalo veliku materijalnu štetu, pa je tako radost što je asfaltiranje stiglo baš u ovom trenutku bila čak možda i veća. I ova naša mala dečica koja se radovala asfaltu i moj otac koji je u 84. godini i kad je jutros video mašine počeo je da plače od sreće. Kaže, kad sam dočekao u mojim godinama da se ponovo radi asfalt u našem selu. Još želim da kažem, mi smo imali ovde jednu veliku nesreću 15 dana, naišlo je veliko olujno nevreme, uništilo nam kuće, voćnjake, plastenike, njive, grad nam je sve uništio. Ponovo je nam opština se tu pojavila, zahvaljivam se predsedniku opštine Đorđu Nikitoviću, koji je onda u vreme oluje uveče u 10 sati došao, posetio naša domaćinstva i pružili su nas pomoć u mogućnostima kojima su oni mogli. Skoro svaka kuća je dobila deo od crepa da saniramo stambene objekte. A ovo ostalo se moramo mi snalaziti sami kako umemo. Znači ovo nam na svu tu nesreću ovaj današnji dan i ovaj put nam je doneo neku radost. Opština Požega nastavit će i narednih dana sa asfaltiranjem nekategorisanih puteva u selima kako bi do kraja građevinske sezone asfalt stigao do svih mesnih zajednica koje su ovogodišnjim konkursom obuhvaćene.